nam naš dragi gost po prvi put sa nama u emisiji, zato mi je posebno drago što je stigao da dođe, jako mnogo radi, naročito u posljednje vreme. Glumac kojeg znamo vrlo dobro, kojeg i ja lično znam baš, evo sad sam malo pre evocirala uspomene, više od 20 godina. Znamo ga iz pozorišta, serija, filmova, sada je i nova predstava tu koja se zove Tamo daleko. Sigurno 10 puta bolji na pozorišnoj sceni nego u kuhinji, ali će se potruditi, da će se od sebe, vidjet ćemo kako će to da izgleda. Dragan Vujić Vujke! Dobro mi došao prvi put. Hvala ga. Stop ćeš čuti me. To je tvoj izbor. To je light motiv predstave, ove nove predstave koje se zove Tamo daleko. Odnosno, to je u stvari prvi put evropska premijera inscenacije knjige Stephena Kinga Zelena milja. Mnogi se sećaju i filma. Film je ušao verovatno među 50 najboljih ikad. Imamo onako poveliku dozu koncentracije i obaveze da napravimo to, ako ne kao film, ali ono bar da bude dobro. S obzirom na glumačku ekipu, a znam koja je, ja uopšte ne sumnjam da će biti odlično. Na čelu sa tobom. Hvala lepo. Zatvorska tema, nas osmorica, borimo se u nomenklaturi zatvorske psihologije. Prebacili smo sve u zatvor Glavnjača 1929. u Beogradu, a o ostalom pričat ćemo kasnije. 30. marta je u Kombank dvorani premijera. I već je zbog velikog interesovanja ubačen i drugi termin, to je 2. april Kombank dvorana. Već? Da. Svaka čast. E sad, posle emisije, ko se razgledi za 2. april, požurite, što vam kažem, pričat ćemo još više o predstavi nešto kasnije. Ja sam na početku rekla, znamo kako se snalaziš na pozornici i znamo kakav si glumac. Svaka reč bi bila već suvišna, jer ono ko te prati, upućen je vrlo dobro. Kako ćeš se znaći u kuhinji? Ja pojma nemam, jer si rekao da si sa kuhinjom na vi. Pa ne govorimo već duže vreme. Ne, jel? Ali zato sam ja spremio Jokera. Ali ne ovog Joaquina Phoenixa, nego nekog drugog. Nekog koji će ti biti korisniji i potrebniji. Koji će mi biti neophodan. Neophodan? Da. Moj telohranitelj slatkošće. A jel? Da, da, da. I to postoji. Ajmo mi prvu kuhinju, pa ti onda zovi svog Jokera. Tako je. Ajde, Vujke. Ovde nema suflera, tako da sam ja sam sebi. To je takozvano leđno čitanje recepta. Dakle, ovako, imamo kolač sa jabukama i krem sirom. A da bi sve to bilo najbolje moguće, postoji osoba koja je u stvari moja dobra vila. Aha, Zubić vila. Zubić vila, Zubić Sandra. Pa je pozivam ovom prilikom. Snašao si se, snašao si se. Moja sestra po slatkoću. Dakle, Sandra... Pa da krenemo. Da krenemo, dušo draga. Okej. Prvo ćemo staviti puter. Znači, pola šolje putera. Stavljamo pola šolje šećera. Polako, Sandra, čekaj. Vidiš da te Vujke gleda... Ne, joj, sve vreme šapućemo, ona me ne sluša uopšte. Da, da, da. Joj, izvinite, molim se, je li to meni šapućeš? Ja sam tako da... Okej, dobro, dobro, ja se izvinjavam. Onda ubačite. Vujke, a šta radi sad Sandra? Koru ili fil? Ona radi sad trenutno kolač. A ovaj... Ona sad radi kolač. I osjeća se vrlo neprijetno, zato što ja sve vreme šapućem, ona ne želi to da čuje i radi po svome, naravno. Da, svaka žena, jel? Pa naravno. Kaže, naučno je utvrđeno da je čovjek posto od majmuna, žena od baksuza. Reko, ne znam, o čemu se radi? Pa nemojte, reko ljudi. To su ovi što ne vole žene i slatkiši. Ajmo dalje. Dakle, u ovom trenutku nalazimo se u kombinaciji šećera i putera. Nemoguća kombinacija. Ali mi dodajemo brown šećera. Koliko? U stvari to je boja starog zlata. Dodajemo dovoljno, dodajemo pola šolje. Pola šolje dodajemo. I četvrtina ulja. Dobro je, nije belo vino ulje. Samo da pogledam dalje. I to sad mi mešamo, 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 mešamo. Zamolim za jajce jedno. Evo, evo jajce jedno. Evo jedno jajce, ubacili smo. Okej, evo. Od ovog trenutka brašno polako pristiže na vrata. Koliko? Mogu li da uđem? Isto dovoljno brašno. Stavimo jednu i po šolju brašna. Nisam oprao ruke, kako ću da spremam kolače. Zato mi Sandra u stvari... A zato sad se seti. Da. I sad to ide, ide.
E sad ide malo orientale, malo cimeta, ide malo soli, ide malo svačega, sode bikarbone, ide malo praška za pecivo i ide vanila. Schwarzenegger u kuhinji, ja vam kažem. I naravno ide jabuka. Malo je uvatila tu boju, ono staro zlata, ali zato što ovaj... Interesantna stvar, kao i kisela voda, to kad stoji malo više, ovaj malo izvetri. Jel? Tako i ja. Ja isto kad stojim mnogo ja izvetrim, onda moram da se krećem. Onda moram da se krećem, tamo. Koliko je bilo tu jabuka? Bilo je jedna i po šolja. Sve znamo, ja. To smo sad uradili. Jako je važno da imate papir. Mislim, ne taj papir, nego ovaj. Da imate papir i da sve ovo, lepo što kažu moji dorčoci, surduknete u isti pleh. Ovo sad deluje malo suvo i malo neprijatno, ali vedete, ja posle 788. kolača potpuno se osjećam sasvim prirodno i normalno. Dakle, drage domaćice, e sad krećemo na važan deo priče. Drugi deo. Jedna kašičica vanile, tri kašike šećera. Stižemo dotle. Jeli, a kako učiš tekst inače? Nikako. Nikako? Ne, to je ono repeticija s Matom Studiorom. Mi imamo varijantu, stanemo, to su takozvane mizanstenske probe, sam da skorije. To su takozvane mizanstenske probe, probe u prostoru i sad mi nosimo, neko nosi telefon, neko nosi tablet, neko nosi u glavi, neko ne dođe na probu i tako. Da, uglavnom, kad se organizujemo, kao kamermani, ti si ovde, prolazimo tekst po jedno 5-6 puta, čisto provizorno, bez neke glume i angažmana i naravno, mi pametni zapamtimo. A ovi drugi još 500 puta. A mi glupi ne zapamtimo. Sandra, dakle, došli smo do onog vrlo važnog drugog dela. Turnusa, što bi ti rekao. Predigru za kolac smo uradili. Ispitivanje snaga je prošlo i sad prelazimo polako na konkretizaciju stvari. Da li shvatate zašto je Sandra ovde? Zato što ona izgleda, evo ovako, kao troje ručica ovde, stvari, ona ima 4 ruke. Idemo dalje, dame i gospodo. 3/4 šolje šećera. 1/4 šolje brown šećera, pola šolje brašna, 1 kašičica cimeta, pola kašičice praška za pecivo i 6 kašika putera. To je u stvari takozvana gornja kora koju obožavaju Amerikanci. Oni sve što je gore vole, a one Južne Amerike i one Kolumbije ne vole, zbog, jeli, drugi stvari. E sad, došli smo do toga, opet sve to deluje jako suvo, jako otužno. Međutim, morate ga pomno pratiti, zato što svaka mimika i svaki gestić ima nešto. Draga, da šta, vrlo važna komponenta glume, generalno je i psihologija. Kao što Nataša ovo već dugo vremena vodi odlično, jedan mali aplauzić. U stvari, ona bi trebalo da se, da bude gazda emisije koja se zove taktična žena. Pogledajte kakvih ludaka sve ovde dolazi. Ja obožavam goste kao što si ti, majke mi. U pauzi slušajte vicere iz našeg studija. Eto, uradili smo to i sad ide taj krov. E, krov ćemo da uradimo ovako ručno i treba da bude mrvičast. Znači, jedan backhand paralela, Đoković, pa onda forehand Federer. Dobro. Znači, ovdje ima sve terminologije osim kuhinske. Fantastično. Rodila me majka ludog. Znači, šalo na stranu, znate kako, ovo kad pogledate, deluje kao i džepna knjiga. Ali u stvari nije, ovo je vrlo kaloričan kolač i recimo, koliko vas ima ovde, između 10 i 160, kad se radovat, neće moći za sve, ali u svakom slučaju, pamtite ovo, nije ovo dugačko, ovo izgleda kao ono traka za platu, što je vremeno što bilo. Ali ima dosta toga. Ali ponavlja se dosta toga. Tako da u ovom trenutku vi ste na Sandra. Da li shvatite? Kao ono, sad ga vidiš, gotovo. Ali da nije bilo tebe, pa to nikada ne bi moglo. Verujem, evo. I stvarno je unutra, mogu i nokte da farbo sam tamo da... Ona je drugo tvojnila. Vidi, ali znaš što je sve ovo?
Ja sam hiperraspoložen, pošto ne pijem, ne pušim. Čekaj, odakle ti stani malo prebrsi, imaš odlične fore. Odakle ti palo na pamet? Kad si još te video žene da idu na taj dugotrajni laki i da stavljaju u onu lampicu nokte i sve to? Odakle mu ideja da poveže sa ovim? Ne, za meni tu u trenutku dođe. A fantastično! Odlična parodija na našu noktu i šta mi sve radimo. Znači, taktična žena od danas. Da. Pošto sam ja, kažem, veliki ljubitelj kolača kao što je Sandra, zato i jesmo ovako, izgledamo kao... Tandem. Plus i minus materije. Evo sad ćemo da imamo. Zašto ja sve ovo radim? Minus radim i plus kameri Rusne. Da bome, a da ne bi poludeo, zato što su probe za ovu predstavu tamo daleko, vrlo iscrpljujuće, vrlo zahtevne, bavimo se zatvorskom psihologijom, to je znači nešto što je bilo pre 100 godina. Onda tražiš po Google, razgovaraš sa ljudima, ja sam bio čak i u centralnom zatvoru, razgovarao sam sa nekim inspektorima, razgovarao sam sa ljudima koji su tamo zatvorski... Kako su te prihvatili kad si došao? Jako dobro, jesu. Jako dobro. Kaže, deluješ kao da si naš. Ali ja igram čuvara, ja igram čuvara. Dobro. Ne, pretpostavljam da je neko od vas gledao film Zelena milja, Tom Hanks je čuvar tog bloka i ja u razgovoru sa njima, ali to je vrlo notorna pojava. Kad se pojaviš, oni, znaš, odmeravaju te kao ovi carinici kad dođeš na šentilj, pa ono malo... Tog trenutka kad negde prelomiš, kao i ovaj kolač, kad prelomiš deo priče koji je važan i gde oni shvate da si ti dobronaveran i da si došao da se informišeš, onda se oni otvaraju i onda je to bilo ono ispraćanje kao da ženim sestru, ono sve, do kapije. Verujem da će biti svi u publici da će gledati. Hoće, da. Vrlo je zahtevan materijal. Stephen King kao pisac je čovek koji je pisao scenariju, odnosno knjige Shining, gde je igrao Jack Nicholson, Misery, gde su Kathy Bates i James Caan igrali. I njegove teme vrlo su negde inkliniraju ka hororu. Međutim, ova priča, kažem za sve vas koji ste gledali, a sigurno ste gledali film Zelenu milju, negde vas isprovocira da na kraju filma ipak pustite suzu, zato što ta cela priča, ta psihologija, ta nomenklatura, sistem vrednosti koji je u zatvoru, zahteva od tih ljudi koji tamo radi kao čuvari, ti osuđenici koji dolaze u tu glavnjaču, oni provode 4 do 5 dana pre pogubljenja. Tako da je ta psihologija ono speed date. Dakle, ovo je jedna posebna vrsta sinergije između tih čuvara i ovih zatvorenika. Nećemo više o tome, vidjet ćete predstavu. Pa toliko si već zaintrigirao, moram samo da pokažem gde možete da se dodatno informišete o predstavi, pošto Instagram je popularan, tamo ćemo sve naći informacije. Samo da ponovimo, dakle, premijera Rasprodata, koja je u Kombank dvorani... 30. marta u 20 časova. 30. marta u 20 časova, ali već 2. aprila možete da odete ukoliko ne bude među vremenu i to Rasprodata. A šta će biti posle? Dakle, tamo daleko predstava, samo ukucate na Instagram profilu i tu ćete dobiti sve informacije. Ovdje su za sada, pa evo, pogledajte glumce. Ja ne znam ovdje ko je bolji od koga, mislim. Ne, ekipa je vrlo čudna. Ekipa je vrlo čudna, ali su to neke komplementarne boje. Tako da, obično muškarci ne znaju da uklapaju boje, pa obuku ono tegete delo crne cipele, što nikako ne ide. Ali ovdje smo negde se trudili, zaista da, i još uvek se trudimo, da do 30. marta to sve lepo ispeglamo i zategnemo, da bude vrlo prijemčivo, da bude emotivno, da bude istinito i da pre svega predstava kao predstava počne da živi svoj život, gde ćemo se širiti diljem Srbije, pa ćemo ići u Australiju, Novi Zeland, Aljaska, Mars, Venera i tako. Kad si rekao Australija, rekao, ok, logično, kad si otišao na Aljasku. Tamo daleko. Tamo daleko. Jel se zove predstava Tamo daleko? Molim lepo. Tamo mnogo daleko. Tamo predaleko. Dakle, pečemo. Dobro, znači, obavezno, dakle, pogledajte i nabavite karte na vreme. Ja Vujketu verujem na reč, ovoj glumačkoj ekipi i tekako verujem na reč. Časna reč, Titova pionirska, majke. Dobro. Sigurno vredi, ja jedva čekam. Meni ovo dođe kao produženi boravak ovde, majke mi, ova emisija. Zato što sad idem, a s obzirom na činjenicu koji je danas datum i koliko imamo još do premijere, negde smo ono da stavimo 2 litre vode u flašu od litra. Ali Srbi su poznati kao inadžije, prema tome, dragi gledalci i draga publiko i svi dragi, evo da ponovimo još jednom za kraj dnevnika vremenska prognoza. Biće mnogo lep dan, sunčan 30. marta i 2. aprila, stoga dođite, pogledajte predstavu Tamo daleko. Kombank dvorana. Dok smo mi pričali, kolač je, zamisli, gotov. Tandaradam!
stvorio se kod Sandra. Bubri, bubri. Bubri, bubri. Meni, pre nego što probamo, i pozorište na Terazijama, tu serije, filmovi, svašta. Jeste, evo, spremamo još jednu predstavu. Rekao sam, ja uzem Besedinčić pre ujutru i budem kolutkic. Spremamo reditelj Ljubo Radivojević u pozorište na Terazijama, radi mjuzikl sa druge strane jastuka, što vam jasno govori da je srž priče vezan za Bajaginu muziku. Jedna lepa ljubavna beogradska priča povodom 70-godišnjice pozorište na Terazijama. I ekipa na čelu sa Slavenom Došlom, Žarkom Stepanovim i Milom Živanović, trudit će se da u tih 5 sati i 78 minuta, pošto ima 30 pesama Bajaginih u mjuziklu, šalim se, bit će jedna vrlo neobična forma gde će svi učesnici, to ćemo otkriti ekskluzivno za taktičnu ženu, biti na sceni. A jel? Bićemo na sceni, ja ne znam da će imati toliko stolica, pošto nas ima jako mnogo, što kažu ovi užasno strašno mnogo. Ima nas recimo negde oko 80, hor, balet, orkestar i tako dalje, tako dalje. Pošto vidim, ovde mi pokazuju da moram da iskraćujem. Ne znam zašto, ali ja ću nastaviti dalje, kao da se ništa ne dešava. Za inat vama svi. U pripremi su dva filma igrana, gde u jednom treba da igram jednog surovog okolo gangstera u tarantinovskom fazonu. Ozbiljno! A drugi film je jedna lepa priča o pevačici koji su ukrali materijali i neka druga devojka je snimila taj materijal njen, odnosno ploču. Ja igram njenog menadžera, ali to se sve dešava u jednoj vrlo interesantnom okruženju u cirkusu. Znači, spoj recimo Alise u zemlji čuda, Mulen Ruža i Lastrade. Šta mi se očena? E, sad sam ona tri majmuna. Da, to. Ćao. Dobro, gangster, to me najviše zanima kakav ćeš biti. Zato što za komediju znamo da si majstralan, a sad me zanima kakav ćeš biti gangster. To me živo zanima. Znaš kako, ja sam 58 godina na Dorćolu. Znači, meni ne treba nešto pretredno mnogo da se sprema. Ja što kažem, moja pokojna baka uzme muštru od tih nekoliko njih, pa to sklopimo i bude neki Frankenstein, ali s obzirom na priču da je to sve negde po uzoru na Tarantina, da će tu biti nekoliko priča gde se junaci iz prve ubacuju u drugu, ovi iz druge u treću. Vrlo interesantne neke stvari, uključujući Bajagu, koji je neki kao pozorišni eksperiment. Trudim se da negde u svim ovim stvarima kojim igram, budem različit. Sve različito, to sam primetila, da. Pa negde to jeste svrha glume, znaš. Jeste, da. Ljudi treba da shvate, bavljenje ovim poslom je privilegija. I negde, ako si već u tom poslu, ako si već da se igraš telom, da negde karakterima, da pokažeš to što znaš ili što ne znaš. Ko tebe, što znaš da se nalaže, majde? Koliko se dugo godina, koliko se dugo znamo da... Kome prvo? Jel da bacamo? Nataša, evo. Hvala. Kome se da damo? Kome god ti želiš. Izaberi. Znam kome ću. Ajde. Samom sebi, naravno. Ima slušalice, prisluškuje. Hvala li. Moram samo da pokažem da jeste neobično, malo drugačije one su. Ne, dušo draga, nego moram da budem demagog, jer nemamo dovoljno ovde. Sad ako dam njima, oni kaže, a mi, epa, nemate cenzus. A uvujte. Okrajak je 10% skuplji. Zbog korice. I hruškavije. Tako je. Ja voliš okrak? Pa ja volim. I ja. Da vam kažem, ljudi, ovo je stvarno dobro. Šalu smo na stranu. Užasno je sočno, što bi ti rekao. Kako si rekao, užasno? Strašno mnogo. Strašno mnogo, da. Strašno mnogo. I unutra sočno, a ovo krcka s polja. Ali su od onih teških kolača. Pojedeš jedan, pa onda 5 minuta pauze, pa čaša vode, pa... Pa drugi. Sandra, što ti kažeš? Savršen. Jel' dobar? Pomogu kuću. Da. Kao da je američki, ali na srpski način pravljen. Kao negde ima veze. Američko-ruski, što si ti rekao. Naša grupa se zove Dođi da oslatkimo zajedno. I evo, još jednom za kraj maestralni Dragan Vojić Vojka. Ti si genijal.
predstava tamo daleko, 30. april premijera, rasprodata, 2. april će biti ponovo, a nastavlja život sve do Busireko Aljaske. Do daljnjeg. Ako nešto nije valjalo, ne zamerite. Doći ću ja opet. Moraš, pa neki, ne znam, što smo to čekali okoliko dugo. Vujke! Hvala lepo.